Banatski dvor je dobro poznat po stočarskoj proizvodnji, a mi smo obišli jednu ozbiljnu farmu krava, vlasnika Petra Trivunovića, koji se ozbiljno posvetio proizvodnji mleka. Krenuo je očevim stopama, ozbiljno povećavši obim proizvodnje. 250 grla. E sad to zna da varira, bikove prodajemo, junice nekad, škartiramo te krave, jalove. Koliko nam muži imaš? Pa imamo oko 60 grla na muži. Ja sam se odlučio za simentalca zato što je mnogo otporniji i tovim junad, tov bikova. A Holštajn jako malo imam, vrlo malo. Oni su dosta osjetljiviji, jeste da više mlijeka daju, ali eto, odlučio sam se za simentalce. Pošto sam stvarno to doveo u red i hranim to sve po PS-u, dobri su rezultati. Da kažem, eto, štalski prosjek 20 litara. Ovaj posao da bi se radio mora da se voli. Znači, ovo ne može svako da radi, pre svega. I ja volim nekad da se našalim i rudari imaju godišnji odmor, a mi ga nemamo. Zato što ovdje si 365 dana mora da si tu. Znači, nemaš godišnji odmor, ne smete faktički, da kažem, bolestan da budete. A kad je već tako, onda bi bilo poželjno da je i motiv, odnosno isplativost čitave priče na višem nivou, jer su stočari trenutno u veoma teškoj poziciji, dodaje Petar. On je bukvalno dva dana pre naše posete promenio mlekaru. Međutim, nijedna mlekara u Srbiji trenutno ne plaća mleko onoliko koliko je adekvatno kada se uzmu u obzir svi troškovi proizvodnje. Zadnjih 6 godina, koliko se ja sećam, cena mleka se nije promenila. Na ovu cenu kukuruza i koncentrata je jako teška godina za stočar. Jako teška na ovu cenu mleka. I ja, ovi su mi, pa i da kažem, ponudili jaču cenu mlijeka i ja sam prešao pre dva dana. I to si mi rekao da nije baš mala razlika? Nije mala razlika, velika razlika dobio sam u ceni mlijeka. Ja kažem, skuplja je litra vode u prodavnici nego litra mlijeka. I koncert sve je otišlo gore, samo mlijeko, čak su i smanjili neke mlekare mlijeko. Stočna hrana je poskupela, nafta, bukvalno sve ono što prati proizvodnju, dodaje naš domaćin. Pa je ovo jedna veoma teška godina za tu granu poljoprivrede. Jako teško na ovu cenu. Mislim, baš dosta kvalitetnih grla je otišlo na klanje, tako da ova godina je baš teška za stočar. Sve je otišlo gore, samo cena mlijeka stoji. Znači, ona se ništa pre, koliko se ja sećam, 5-6 godina nije mijenjala. Najavljeno povećanje premije za mleko u iznosu od 3 dinara nikako nije dovoljno da bi se u ovoj priči opstalo, ističe naš sagovornik. Pa ja sam čuo za to, ali to je opet po meni ništa. 3 dinara, ja opet kažem, na tu cenu koncentrata, to je ništa. Svaki dinar je dobro došao, ali mislim da to neće spasiti stočare. Kao što je Petar na početku rekao, on tovi i bikove. Ostavlja svoju telad, ali i kupuje. Jedna tura je upravo spremna za utovar, a što se cene tiče, naš domaćin kaže da se tu situacija blago popravila. Međutim, ne drastično u odnosu na cenu hrane. Imam 30 komada sad, oni su već spremni za prodaj. Pa čujem da je tu od 2 evra do 2,20. Da. Malo se popravilo? Malo je se popravilo, ali opet na ovu cenu koncentrata i kukuruza je teško. Ja mislim na ovu cenu da nema. Bez 2,5 evra. Na ovu cenu koncentrata i jako teško. Borba je na svim frontovima, ističe Petar. Nije sjajna situacija ni u ataru, te se plaši da će deo hrane morati i dokupljivati, ako to uopšte bude smisleno na ovu cenu mleka. Inače, po pravu prečeg ima prava na državnu zemlju, međutim, te površine su mu umanjene. S druge strane, pozitivno je to što je zemlju sada dobio na 10 godina i to mu puno znači. Pa ipak, ako se cena mleka ne poveća, i Petar će biti prinuđen da smanji broj grla. Za sada mu je najveći plan da održi ovo imanje, a borit će se svim silama sa nadom u bolje sutra. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.